Šta je danas sa 450 proteranih porodica iz sela Hrtkovci? Od danas ovo je zvanično Srbislavci. Ovo je spoljna naša hrtkovačka kuća i tu dole nam ispod ovog prozora piše da prostite jedi govna ustašo. To je, sam ih poterao, nego smo propagandnim napodima malo ubrzali tu razmenu. Ja sam mislila da to stvarno svaku svoju naciju neko voli, ali da ne može doći do takve mržnje i tog da te neko naudi zato što si Srbin ili što si Hrvat ili što si tamo, ne znam, neke treće pogrešne u tom momentu naravno. Radar u 21:10.